Razlog je zato što je ovo stvarno više sramota na koji način ova vlast tretira građane i na koji način sam Vučić manipuliše njima. I da jednostavno se prekine sa tim, ovde nije više reč ni o kakvim sporazumima, jer taj sporazum nude oni koji nisu za to ovlašćeni, a nude se da ga potpišu takođe oni koji nisu za to ovlašćeni. I mi smo u jednom nekom začaranom krugu, mi raspravljamo o nekim stvarima koje su po ustavu i zakonima ove zemlje nedopustive.